Danas smo predvidjeli da vam damo naša mišljenja o dve teme. Prva je jedan osvrt na proteklu sednicu Gradske skupštine, koja je, kao što znate, bila vanredna, i o toj temi ćemo vam govoriti Duško Stipanović i ja, a druga tema je posvećena inicijativi da Subotica donese jednu deklaraciju o zabrani proizvodnje i prometa genetski modifikovanih organizama. To je jedna inicijativa koju su pokrenule Teras i neke druge organizacije koje se bave ekologijom. Što se tiče ove prve teme, eto, reći ću najprej ja toliko da je posljednja sednica Gradske skupštine, koja je bila vanredna, bila za javnost interesantna najmanje iz dva razloga. Prvi razlog je bila sama tema zbog koje je vanredna sednica sazvana, a ta tema je inicijativa odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara da Skupština grada donese odluku kojom se obustavlja dalji rad na donošenju detaljnog plana regulacije užeg centra grada i gradskog jezgra i da se izvrše kadrovske promjene u komisiji za planove Gradske skupštine. A druga tema je bila da li ta prva tema zbog koje je sazvana sednica može da dovede do poremećaja u vladajućoj koaliciji u gradu. Jasno je da je tema, ova tema zbog koje je pokrenuta inicijativa da se donese odluka o obustavljanju dalje grada na izradi plana regulacije šire gradskog centra i gradskog jezgra, vrlo značajna tema za grad, jer u mnogome taj plan i njegova detaljna regulacija određuje dalji izgled i dalji razvoj grada. To su razlozi zbog kojih je javnost bila izuzetno zainteresovana i po tom planu koji je postojao, predviđeno je bilo da možda u mnogome Subotica izgubi odlike grada čija je arhitektura u stilu secesije sa jedne strane, a sa druge strane da se dođe u situaciju da se u narednih desetak godina poruši veliki broj kuća, uglavnom znači kuća koji su stambeni objekti. Poučeni nekim ranijim lošim iskustvima, kada smo olako rušili neke značajne građevine, a sa druge strane ostavljali nedovršene skelete nekih modernih objekata, sigurno da nisu građane ostavljali ravnodušnim i da su iz tih razloga ljudi pokazali veliko interesovanje da se ne bi ponovo napravile neke takve greške. Kada se uzme u obzir da je opet prezentacija tog predloga plana i vršena nedovoljno i, da kažemo, i nekvalitetno, a isto tako i javna rasprava koja je vođena nije bila adekvatna, dovoljno raširena, dovoljno jaka, argumentovana da bi dala odgovore na mnoga pitanja koja se postavljaju tom prilikom, to je opet sve doprinelo da se javnost uzbuni i da jednostavno želi da se na tu temu tačno sazna kako stvari stoje. To nezadovoljstvo javnosti, nezadovoljstvo građana iskoristila je potpuno sa pravom i legitimno odbornička grupa, odnosno Savez vojvođanskih Mađara, i oni su, podržavajući i na krilima interesovanja javnosti, podneli inicijativu za ovu odluku. Moram da kažem da su se toj inicijativi pridružile i ostale odborničke grupe, a među njima i koalicija oko Demokratske stranke, a također naša odbornička grupa, znači Socijalistička partija Srbije, PUPS, Jedinstvena Srbija, se također pridružila toj inicijativi da je potrebno zaustaviti te aktivnosti, da se još jednom dobro promisli pre nego što se donesu ključne odluke. Međutim,
ta sama inicijativa i aktivnosti vezano za nju ostale su u senci situacije da li će to sve narušiti odnose unutar vladajuće koalicije. Ovo iz razloga što je u izradi detaljnog plana regulacije najviše učestvovala i organizovala taj posao Demokratska stranka. A isto tako i predsjednik saveta, odnosno saveta za planove gradske skupštine je također iz Demokratske stranke. To vam je s jedne strane, a s druge strane Savez vojvođanskih Mađara kao druga najveća po snazi odbornička grupa podnosi inicijativu da se ta aktivnost koju su demokrate provodile i koju su radile da se obustavi. Jasno je da tu sada postoji mogućnost da dođe do određenog narušavanja odnosa prvenstveno između te stranke, a što bi se svakako moglo onda preneti i na koaliciju. I iz tih razloga jedan deo javnosti tu sjednicu Skupštine opštine okarakterisao kao maltene sudbonosnu za koaliciju. Postavilo se pitanje da li će se suprotstaviti međusobno dve najveće odborničke grupe, odnosno dve najveće stranke koje čine vladajuću koaliciju, a isto tako se postavilo i pitanje kako će se prema tom problemu odrediti manje stranke ili manje odborničke grupe. Sve u svemu, kada se to tako sagleda, zaista je moglo da dođe do toga da se pitamo da li će koalicija opstati ili ne. Međutim, moram da kažem da je ovo sve još možda podgrejano i činjenicom da inicijativa Saveza vojvođanskih Mađara nije prošla kroz neku dogovorenu proceduru kako da se na dnevni red Skupštine opštine delegiraju i predlažu teme koje će doći na Skupštinu, naime da prvo prođu kroz neke koalicione dogovore, kroz neke pripremne sastanke i tako dalje, i kada se to sve usaglasi da se onda tek ide na Skupštinu. Ova inicijativa nije prošla tu proceduru, već je odmah objavljena u javnost inicijalno kao jedna ideja. To govori i o tome da ova koalicija, koja je vladajuća koalicija u gradu, još uvijek ne funkcioniše potpuno dobro i očekivano kako bi to možda građani, a i kako bi, moram da kažem, i sve članice koalicije želeli. Naime, koalicija je velika i potrebno je vreme da se jednostavno takav način rada koji bi uvažavao sve članice koalicije, koji bi uvažavao sve predloge i mišljenja potpuno ravnopravno, bez majorizacije, da bi se na taj način radilo, potrebno je očigledno da prođe vreme. Tako da u radu gradske koalicije nije uvek, toga smo svesni, sve onako kako bismo želeli i kako bi u stvari trebalo da bude. Međutim, važnost ove teme je bila takva da su se u konsultativnim sastancima na nivou koalicije zaista svi postavili pozitivno, u smislu da se da jedan konstruktivni doprinos stavu prema tom problemu, i kao što znate došlo se do jednog rezultata gdje je maltene plebiscitarno usvojen predlog da se obustave dalje aktivnosti na izradi detaljnog plana regulacije centra grada. Mislim da je to dobro što je tako, i da su u taj konačni tekst predloga odluke ušle i dopune koje su dale mnoge od drugih članova, od drugih koalicionih partnera unutar vladajuće koalicije. Znači i njihovi predlozi su se našli u konačnom tekstu usvojene odluke. Mi smatramo, Socijalistička partija i naša koalicija, da je na ovaj način koalicija koja vodi grad dobila šansu. Znači, dobila je jednu šansu da uskladi svoje odnose, da utvrdi svoje principe delovanja i funkcionisanja, i da zaista funkcioniše u interesu grada i u interesu građana Subotice. Naša odbornička grupa SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, Socijalistička partija posebno, je prilikom
razrade ovog pitanja dala zaista veliki i konstruktivan doprinos da se sve završi uspešno i onako kako zaista treba. Moram da kažem da je koalicija SPS PUPS Jedinstvena Srbija ušla u ovu koaliciju, koja je vladajuća koalicija u gradu, isključivo sa interesom da da doprinos razvoju grada i interes, i u interesu boljitka građana. Ne opredeljujemo se, niti smo se opredeljivali do sada, niti ćemo se opredeljivati za to da li neki predlozi dolaze od ove ili one stranke, da li dolaze od ove institucije ili one i tako dalje. Znači, nećemo se određivati prema tome ko je predlagač i ko postavlja neku temu na dnevni red, već ćemo se isključivo orijentisati i opredeljivati prema našem lokalnom programu koji smo imali kao predizborni program i da je to u interesu grada Subotice i njenih građana. I tako dok ova koalicija bude postojala, mi ćemo se tako odrediti i sigurno davati konstruktivni doprinos da ona funkcioniše. Molio bih Duška da sigurno kao neposredni akter svega ovoga možda još neke važne stvari kaže, saopšti i da vas informiš. Ovako, ja ću samo, ne znam, verovatno su pripadnici sedme sile primetili da mi jedini nismo komentarisali, izlazili za govornicu. Mi smo svoj doprinos dali unutar znači rukovodstva koalicije i nismo imali potrebe da pokušavamo da iz toga izvlačimo neke političke poene. Prvo, kao odbornička grupa, tad kad je ovaj nesretni plan donošen, mi nismo ni sedeli u parlamentu. I nije bilo potrebe da se, što bi rekli, peremo ni u ovom ni u onom smislu, a s druge strane reakcija građana je pokazala znači da taj plan, taj koncept plana nije prihvaćen i moralo je da završi tako kako je završio. Mene više brine to što taj koncept plana i ovo dolazi kao neki završni čin. Pre svega znači da je u pitanju dosta ozbiljnih stručnih promašaja. Između ostalog, tamo su se navodile i podaci da je, na primjer, neko napisao da će Subotica do 2020. imati 200.000 stanovnika ili tako, da kažem. I na račun toga su planirane te aktivnosti koje su planirane i jasno je zašto se promašilo i to vrlo, vrlo ozbiljno promašilo. Ja ću to sad povezati sa ovim problemima unutar koalicije. Naša želja prilikom ulaska u koaliciju pre svega je se ogleda u našoj nameri da se radi, da se što je moguće više problema sa kojima se građani Subotice suočavaju, da se u ovom mandatnom periodu rešavaju. Zato nam je smetao, da kažem, određeni, ovako da kažem, amblok između predstavnika dve stranke, gde se u drugi plan se postavljale osnovne, da kažem, kompetencije Skupštine, a više je bilo, ovako da ja upotrebim jedan izraz, u pitanju neko nadgornjavanje. Nadam se da je ova Skupština pokazala da unutar vladajuće koalicije ima snage da se u buduće pre svega bavi onim čime treba, a to je znači da odgovorno i kompetentno vodi ovaj grad, a problema u gradu ima sasvim dovoljno da nam, što bi rekli, radni termini budu maksimalno ispunjeni. Radojmo je to što su i predstavnici opozicije podržali ovu inicijativu i time pokazali da kad je tema koja je na dnevnom redu Skupštine ozbiljna, da se onda može postići jedan ozbiljni pristup. Ja se stvarno u ime odborničke grupe SPS PUPS Jedinstvena Srbija nadam da će ova vanredna skupština, sednica Skupštine koja je bila, biti prekretnica i da ćemo u buduće imati mnogo više radnih sednica koje će i pažnju novinara i pažnju subotičkog građanstva zaokupiti pre svega temama kojima se budemo bavili, a ne nekim
odnosom, da li je u pitanju jedna ili druga stranka jača ili to takozvano prekomponovanje ili nešto. Grad mora imati vlast. Ako se sklopom, što bi rekli, okolnosti, pre svega izjašnjavanjem građana, došlo do ove koalicije, onda ta koalicija mora da radi svoj posao. Ova sednica je pokazala da je pobedu odnela ta, da kažem, radna tema u odnosu na političku temu. Mi smatramo vrlo značajnim događajem, kao jedan od svojih uslova smo u gradonačelniku Modestu Duliću postavili uslov koji je on prihvatio, a to je da on bude gradonačelnik svih građana Subotice, a ne funkcioner Demokratske stranke. I dok on bude imao volje i snage da se tako ponaša, znači da bude gradonačelnik svih građana Subotice, onda su i šanse ove vladajuće koalicije veće. Ali ne u smislu da koalicija preživljava sama po sebi, nego zato da radi i da rešava one stvari koje su stvarno, da kažem, koje stvarno pritiskaju ovaj grad. Kažem, između ostalog, do usvajanja ovog koncepta je došlo tako što su i neki rukovodioci i neki odgovorni stručni ljudi dali neke odgovorne stručne procene na osnovu tih odgovornih stručnih procena koje su se pokazale da ne stoje. Došli smo do koncepta plana koji je takav kakav je i koji su na kraju i građani osudili. Mi ne želimo osporiti da su to verovatno bile dobre namere, kako reče Dante, i put u pakao je popločan dobrim namerama. Evo da kažem, to je naše neko viđenje i kažem, ne znam, jeste primetili, još jednom ponavljam, mi na sednicama skupštine retko izlazimo. Ako imamo šta pametno da kažemo, kažemo, ali se trudimo da govornicu skupštine ne zloupotrebljavamo za prikupljanje političkih poena. Kad budu izbori, onda ćemo se truditi, onda ćemo se boriti, a sad jednostavno od vladajuće koalicije i od cele gradske skupštine očekujemo da se više posveti razrešenju, da kažem, problema kojima je, nažalost, grad dosta bremenit. Evo to. Sada će vam, gospođe, poslije ćemo sigurno razgovarati i odgovarati ako možemo na vaše interesovanja. A sada o drugoj temi, našoj odluci da podržimo inicijativu da Subotica usvoji deklaraciju kojom se zabranjuje proizvodnja i trgovina genetski modifikovanih organizama na našoj teritoriji. O toj našoj odluci će vas upoznati gospođa Tamara Mešter. Ja bih pre svega htjela da izrazim podršku u ime SPS-a, a također ispred koalicije SPS PUPS Jedinstvena Srbija, dakle podršku inicijativi udruženju Teras regionalnog arkus centra Subotici, centra za ekologiju i održivi razvoj cehora za donošenje deklaracije da se grad Subotica proglasi za grad bez proizvodnje i prometa genetski modifikovanih organizama. Uglavnom, ovom deklaracijom grad Subotica se pridružuje opštinama, regijama i gradovima u svetu i Evropi, odnosno Evropskoj uniji, koje su već doneli ovakvu deklaraciju i koje su svoje teritorije proglasili za teritorije bez genetski modifikovanih organizama. Obzirom da negativni efekti genetski modifikovanih organizama nisu naučno potvrđeni, ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo koje su to negativne posljedice koje upotreba genetski modifikovanih organizama ima na žive organizme i na okruženje, životnu sredinu. Ono što se pretpostavlja jeste da, što se tiče živih organizama ili ljudi pre svega, što je meni vrlo bitno, jeste da dugoročnom upotrebom dovodi do toga da se smanjuje opad, odnosno imunitet,
da se povećava se broj alergijskih oboljenja i da se pojavljuju onkološki problemi koji su uzrokovani korištenjem genetski modifikovanih organizama. Ono što se, kad je u pitanju životna sredina, to je sigurno potvrđeno da utiče na promenu životne sredine, na oštećenje raznolikosti biosfere i biodiverziteta. Dakle, imajući u vidu sve ove negativne posljedice koje se pretpostavljaju i koje su možda neke od ovih i potvrđene, vidi se važnost donošenja jedne ovakve deklaracije da se grad Subotica proglasi gradom bez proizvodnje prometa genetski modifikovanih organizama i da se usmeri na organsku proizvodnju i zaštitu životne sredine pre svega. Tako da, to bi bilo uopšteno o onome što se odnosi na genetski modifikovane organizme. Hvala lepo. Evo vama smo na raspolaganju. Ukoliko ima interesovanje, izvolite. Ja bih imala jedno pitanje za ovu prvu temu, vezano za kooperativnost gradonačelnika i njegovu nepristrasnost. Kako možete da ocenjujete, kako možete oceniti njegovu dosadašnju saradnju? Pa mi smatramo, ako se predsednik slaže, mi smatramo da je saradnja do sada bila korektna, ali imali smo i mi, da kažem, nekih zahteva prema gradonačelniku u smislu izmene prakse. Koalicija, što je šira, ona je složenija za funkcionisanje. S jedne strane, to je veći broj, što bi rekli, glasova, ali i veći broj zahteva za usaglašavanje, za poštovanje i možda i različitih stavova i različitih mišljenja. I tu smo, konkretno kada je gradonačelnik u pitanju, imali dosta zahteva prema njemu da on kao prvi najodgovorniji učestvuje i da svoj doprinos da se i službe koje pripremaju sednice, određeni funkcioneri, da kažem, pre svega prilagode nekom malo drugačijem radu. Subotica nije jednopartijski grad. Subotica je u tom nekom stranačkom smislu na vlasti jedna vrlo široka koalicija i u tom smislu i uloga i odgovornost gradonačelnika je veća nego što je bila ona, na primjer, u prethodnom periodu kad jedna mnogo uža koalicija vlada. Za sada nemamo problema, nadamo se da će tako biti i u buduće. Ne da će tako biti, nego koalicija mora biti mnogo efikasnija, mnogo brže na dnevni red skupštine moraju dolaziti one osnovni životni problema. Ovih 6, 7, 8 meseci, ajde, možemo pravdati, što bi rekli, dečijim bolestima i ukodavanjem. Nemamo više vremena, nemamo vremena da ga gubimo, mora se jednostavno, svaka sednica mora biti temeljnije pripremljena. Bilo je ozbiljnih problema sa pripremama sednica, bilo je slučajeva koji su po meni bili za ozbiljnu osudu, da se sednica počne u 9 sati, u 9.15 stižu materijali. Nadam se da se, znači, sa mnogo većim stepenom odgovornosti i ovamo u buduće će i te sednice biti, da kažem, temeljnije pripremljene, stručnije pripremljene i automatski će i nama kao odbornicima biti mnogo lakše. Mislim da je to suština odgovora i ova sednica je, može da bude pozitivan iskorak i jedna ozbiljna prekretnica u pozitivnom radu. U ovih par meseci smo izgubili dosta vremena u tom takozvanom političkom nadgornjavanju. Ja sam i kolege i SVM i DS-a nekoliko puta upozorio, za svađu i za saradnju su potrebne dve strane. Imala bih i drugo pitanje vezano za drugu tematiku. Koliko deklaracija može da promeni, da li će ona biti u koliziji sa zakonom, obzirom da regulišeći zakon, čini mi se da je u pitanju član 3, faktički je na mala vrata pustio GMO. E sad, gde se dozvoljava kontaminacija do 0,9. Šta tu može da promeni? Ono što se
sam ja došla, do koje segmenta sam ja došla, jeste to da u mnoge evropske države su isto to uradile, s obzirom da zakonom prosto mora da se u nekim zakonima dozvoljava uvoz genetski modifikovanih organizama, ali sa raznim regulativama u okviru nekih zakona prosto dovede do toga da je primjena i da seljaci ili već kako ih nazvala poljoprivrednici nisu mogućnosti da koriste takve genetski modifikovane organizme jer im je papirologija i sve totalno komplikovano da bi došlo do toga. Znači, što se tiče ove deklaracije u gradu, ja mislim da bi ona svakako bila u korelaciji sa zakonom državnim. Znači, ukoliko dođe do toga da dozvole, u državima ne mislim da je zabranjeno, da mislim, da tako da... Da, jasno, da. Zabranjeno, da. Genetski modifikovani proizvodnje genetski modifikovani. Ali do 0,9 može. Da. E, to je to što o raznim regulativama onda može da se dovede do toga da totalno bude nemoguće da dođete do dozvola da u okviru same države da sprovedete to za komplikovane regulativa neka druga. Ja sam do tih nekih podataka došla, tako da ne znam, doktore, što vi mislite? Ne, ja hoću da kažem da ovo ima i pored ove, jel'i, da kažem, neke klasične uloge, jedna takva deklaracija, ona ima i jednu drugu ulogu, to je podizanje svesti kod ljudi. Podizanje svesti kod ljudi da imamo problema s nečim što nije dovoljno poznato, što može da nanese štetu, gde treba biti oprezan, gde treba poštovati prirodu, gde treba poštovati neke prirodne resurse koje mi, kad je bar u pitanju proizvodnja hrane u Vojvodini, pa i ovde u našoj regiji imamo, i ona ima i jedan takav značaj. Kada se o nečemu govori, kada čak jednom deklaracijom se to definiše, onda to ima jednu drugu težinu i mislim da će kako potrošačima, tako i proizvođačima da znači nešto kada razmišljaju o tome šta konzumirati ili pak šta proizvoditi. Mislim da i taj moment treba imati u vidu kada se radi o jednoj ovakoj inicijativi. Koliko vi kao politička opcija možete da se zalažete, recimo, možda bi dosta dobre rezultate moglo da donese na neki način neke podsticajne mere koje bi podsticale negovanje autohtonih sorti? Sigurno, to je stvar politike i to politike agrara, koja je definisana kao jedan sistem upravljanja što se tiče ministarstava, sekretarijata, zakonskim regulativama i tako dalje. Mi ćemo sigurno kao jedna politička opcija koja učestvuje u rukovođenju čitavom državom, znači koja učestvuje u vlasti na nivou države, sigurno dati svoj doprinos da se te regulative i ti podsticaji, pogotovo kada je u pitanju materijalni podsticaj, da se nešto organski proizvede, što znači automatski da je to i skuplje, da je to i sa više rizika itd., da država tu pomogne. Koliki će naši, ovi mali dometi, moći tu da nešto doprinesu, ne možemo da govorimo. Ali svakako da mehanizme država može da ima ukoliko to želi. Izvolite, Nada. Izvinjavam se. Da li se zalaganjem za ovu deklaraciju Subotički SPS u stvari zalaže za podršku Nikoli Aleksiću, on predsjednik ekološkog pokreta koji je dospeo u zatvor zbog svog prevelikog angažovanja da se u državi uvede zabrana kao u nekim drugim zemljama protiv GMO. To je oko ove druge teme. A prvo, pošto ste vi izneli nekoliko navrata primedbe da ima dosta neusaglašenosti u odnosima koalicije u gradu, a i građani Srbije su veoma retko od nastanka koalicije imali mogućnost da vide da i pozicija opozicije ovako jednoglasno usvojila jednu odluku, sve je delovalo konstruktivno. Da li vaši dogovori sada u koaliciji ovog puta pred Skupštinom znači da je ovom Skupštinom pronađen neki novi put? Da li su sada bolji odnosi u koaliciji nakon ovoga što smo videli na poslednje Skupštine? Ja mogu da dam ocenu da odnosi jesu više relaksirani nego što su bili, ali samo zbog toga što smo na ovoj temi pokazali da je trebalo raditi onako kako smo se dogovorili da radimo, a nismo radili.
I čini mi se da će od sada pa nadalje zaista sve sednice skupštine ili organa skupštine i tako dalje proći kroz mnogo bolju pripremu koalicije nego što je to bilo do sada. U momentu formiranja koalicije dogovoren je jedan način rada, ali moramo da kažemo da on nije zaživeo ili bolje reći nije bio zaživeo u potpunosti. I zato su se dešavali i neki iskoraci mimo onoga što je bilo planirano i što je bilo dogovoreno. Ali kada naiđe jedna ovakva tema, pa kada ta tema sve nas dovede u situaciju da se ozbiljno zamislimo šta radimo, kako se dogovaramo, onda je jasno da sada više ne možemo raditi takve improvizacije. Mi smo imali čak situacije da su bile i neke sednice skupštine i bez prethodno održanog koalicionog sastanka i tako da. Jednostavno, bez obzira što je to, da kažemo, neka rutinska tema ili neka tema koja je, ne znam, definisana da se mora uraditi i tako dalje, treba ispoštovati dogovoreni način rada. I mislim da će posle ove situacije zaista dogovoreni način rada biti ispoštovan od svih, a pogotovo od one koalicije ili da kažem one stranke koja ovu koaliciju vodi. Ja lično mogu da kažem da je zaista gradonačelnik pokazao jedan pristojan odnos razumevanja, mere, želje da se usklade odnosi, da to sve dobro funkcioniše i tako dalje. Međutim, moramo biti svesni sledeće činjenice. Demokratska stranka je vršila vlast i pre ovih izbora i sada je vodeća članica koalicije, ali čini mi se da u jednom periodu nije baš shvatila da nije stvar potpuno ista sada kao što je bila od 2008. pa do ovih izbora. I zbog toga su po inerciji, da li iz nekih drugih razloga, pokušalo se raditi na taj način kako se radilo do pre godinu dana, uslovno rečeno. Međutim, sada su stvari drugačije. Sada je koalicija koja rukovodi gradom drugačije sastavljena, ona je veća, ona je raznovrsnija i tako dalje. Moraju se uvažavati svi članovi, sve članice koalicije koja vodi ovaj grad i ne može se više grad voditi onako kao da smo tu mi svi sami, a ostali su samo naši pratioci. Mislim da to treba vremena, verovatno, da se to shvati, ali mislim da se polako shvata. Evo, to je moja, ako ništa, želja da to bude tako. Sa druge strane, jako je bitno da se koalicija sama po sebi je vrlo složen mehanizam. Pogotovo kad nas ima toliko koliko nas ima, i teško je to, možda bi rekli, složiti to. Ali ima to neke i prednosti. Više stranaka, više učesnika, može više doprineti. Znači, ako svaka stranka unutar te koalicije da svoj doprinos svojim stranačkim linijima i ovima, mnogo problema će se mnogo, mnogo lakše rešiti. Malo bi trebalo da se shvati to da koalicija treba da predstavlja ne skup pojedinaca, nego da treba da predstavlja jedan tim koji radi u interesu grada. Ali čini se da je sve ovo postao mnogo smeljniji u svojim zahtjevima, da tako kažemo, od drugih odborničkih grupa. Građani i više sam građan. Pa dobro, pazite, SVM i DS imaju neku, ovako da kažem, svoju prehistoriju iz prethodnog perioda i ono što ja vidim kao, ovako da kažem, neutralni učesnik, još uvek su njihovi odnosi malo opterećeni onim što se dešavalo u prethodnom mandatu. Mi smo čak imali neke u tim dogovorima kad se stvarala koalicija neke ozbiljne primedbe. Činjenica da po meni lično, ali dobro, to je sad realnost o kome se sad ne može raspravljati, da je bilo čak i nekog paralelizma u vršenju vlasti. Tim oko gradonačelnika je jedna dimenzija, gradski savet je druga dimenzija i bilo je tu malo ozbiljnih lutanja u verovatno nadležnostima i u kompetenciji i polako to sad bi stvaraju se uslovi da to onako narodski rečeno legne.
U ovom prethodnom periodu je bilo tu, da kažem, određenih iskakanja koja su izazivale određene probleme. SVM je ozbiljan politički partner sa 16 odbornika i sigurno da i veličina te odborničke grupe im daje neku dodatnu argumentaciju, ali kažem, mi to gledamo malo drugačije i kod ove priče. Nama je lakše. Mi nismo učestvovali u donošenju tog koncepta. Drugi jesu. I nemamo potrebe da se pravdamo zašto smo glasali za takvu odluku kakva je, koja se pokazala loša. Ali treba biti hrabar, treba znati i priznati grešku, pogotovo ako ne sme da se gubi vreme, težina situacije u gradu, način kako građani Subotice žive zahteva da se sve rešava mnogo brže. Ja samo hoću da kažem da ja lično, svoje ime, pre svega i ispred Socijalističke partije, moram da kažem da naravno da podržavamo svakog i pojedinca i organizaciju koji se zalažu za interese svih građana, pre svega ove zemlje, a i Subotici takođe. Slučaj Nikole Aleksića mi je poznat, s obzirom da je on predsednik ekološkog pokreta Novi Sad. I tu na njegovom primjeru vidimo kako prođu pojedinci koji su pre svega usamljeni u nekoj svojoj borbi, a protivnik je mnogo jači, radi se o multinacionalnim kompanijama koji naravno profit je uvek taj koji je bitniji od svih i svakog. Dakle, ukoliko se suprotstavite velikim interesima velike kompanije, onda prođete tako, a Nikola Aleksić, nažalost, nema veću podršku ni među našim institucijama, ni među građanstvom, jer znamo kako smo svi prolazili kad smo se organizovali, nikad ništa na kraju nismo sproveli. Ja se samo nadam da će u budućnosti Nikola Aleksić imati malo više pristalice i da će genetski modifikovana hrana ipak ostati van naših granica. A čitava ova priča oko genetski modifikovane hrane, po nama i naša podrška ovim ekološkim udruženjima i ovamo je samo, na primjer, neka prva stepenica. Vidite ovaj cirkus koji se dešava oko mleka. Mislimo da je, moje lično mišljenje je da je to rešavano na jedan pomalo i problematičan način, a s druge strane, država treba da pokaže da je država. Država ima inspekcije, država ima mehanizme. Možemo, sad svi smo opterećeni mleko, ali možda bi trebalo da i, između ostalog, i Gradska skupština Subotice porazmisli, pa možda i zakaže jednu sednicu, pripremljenu sednicu, kakav je kvalitet hrane koju građani Subotice konzumiraju. Nije samo u pitanju mleko, kakva su jaja, kakvo je povrće na pijaci, kakvo je meso i ova. Ima tu, nije to stvar da to neki gradski birokrata rešava, ali da se pripremi jedna sednica u kome će se pozvati i udruženja potrošača, pozvati predstavnici republičkih inspekcija, da kažem, stranke su te koje treba da omoguće neku širinu delovanja i da ukažu i dadu podršku onim pravim inicijativama. Zamislite samo, na primjer, ovo. Zar ne bi bilo sasvim prirodno i normalno da se Gradska skupština, na primjer, za par meseci posveti kvalitetu hrane koju su Subotičani jedu? Tako? A tu, pre svega, ja mislim da je najveća veća odgovornost na novinarima nego na političkim organizacijama. Od novinarske hrabrosti, verovatno više, kad vi pokrenete inicijativu, mi ćemo je lako kroz lokalni parlament i ovamo, što bi rekli, provući i ozvaničiti. Na novinaru nije da pokreće inicijativu, nego da kontroliše političare, što ne radi. Da, da, ali kažu, ima nešto što se zove istraživačko novinarstvo, pa kad novinar dođe do podataka, pa ih objavi. Vi znate da zovete i vršite pritiske, pa kad pustimo u vesti, evo da vam se ne sviđa taj deo, pa zašto tako, pa uvek mi radimo nekoga. Ja se izvinjam, kolega je tražio reč, Ako mogu, ja imam konkretno pitanje vezano, dva pitanja tačnije, jedno se nadovezuje na prethodnu
temu, a to je odnosi u koaliciji, vi ste izrazili nadu i želju da će to funkcionisati sad super, međutim... Ne, ne super, to je bolje, samo bolje. Ali evo za početak, na istoj toj sednici, na kraju postavljeno pitanje gospodinu Maglaju i Slavku Paraću, da li je bila koalicija ugrožena u tim dogovaranjima, kašnjenjima, šta se sve dešavalo. Maglaj je rekao da jeste, Paraću je rekao da kako ugrožavanje koalicije, ništa toga nije bilo. Tako da eto i sad vremena posle tog dogovora nisu izgledali na istom sastanku. Znači prosto... Da. Možda nisu bila na istom sastanku. Od nas ste čuli naš stav. Da. Dobro, što se toga tiče, sve komentarišete, nema problema. Nije, nismo mi rekli, evo... Ne, nećemo da komentarišemo, ja sam kroz ono što sam rekao da je to... Znači, postojala je potencijalna mogućnost da se koalicija naruši, zavisno od toga da li će se ljudi, što kaže, dozvati pameti ili neće. Kako da ne, to... Znači, tačno ovako, ako ste slušali, rekao sam... Da li je neko od odborničkih grupa otpor zapravo pružao u toj jedinstvenoj odluci koja je na kraju saglašena? Delimično ću se složiti. Pa evo, pošto sam ja bio na svim tim usaglašavanjima, ta inicijativa nijednog momenta nije bila sporna. Bilo je nekih, opet da kažem... Ko je najviše zatezao? Bilo je zatezanja, da li će zarez biti ovde ili zarez biti ovde, da li će neka reč biti ovakva, ne, ali sama suština inicijative da se ovaj koncept detaljnog urbanističkog plana stavi ad acta nije nijednog momenta od nikog osporeno. Ali manje je to sad interesantno od same činjenice kako je predstavljeno to u medijima, odnosno kako je SVM izašao i podržao u stvari inicijativu građana. I samo to istupanje je proizvelo problem. Znači, inicijativu svi se slažu da nije trebalo takav plan da bude. Ali eto, da li je to uzrok još jednom čitavog problema? Znači, istupanje SVM, njihovo konstantno, što je rekao gospodin Stipanović, kako ste rekli, nadjačavanje ili nadgornjavanje, znači, unutar koalicije. Drugim rečima, da li je SVM zvao sve stranke da li ih podrže pre sazivanja ili održavanja skupštine? Oni nisu zvali, oni su svima nama poslali ovaj tekst svoje inicijative. Znači, imali smo... Ali tražili podršku? Ne, u smislu da. Ne, ja ne znam, i podršku ne, nego su nam poslali da se upoznamo s inicijativom i... Normalno da... Znamo da su neki potpisivali, ne, a mi imamo svoj stav, mi smo primili njihovu inicijativu, procenili smo da inicijativa ok, da je treba podržati i to, ali bilo je tu između redova, stvarala se neka atmosfera da to nije pitanje tog pitanja, nego da je pitanje nekog drugog, prekomponovanje nešto. Mi smo se u svom radu, evo, predsednik i ja koji smo učestvovali u tom radu, još uvek držimo onog pravila da kad smo ušli u koaliciju, ušli smo u dobroj nameri da damo svoj puni doprinos. I kad dođe i do ovakvih primjera, ili ono što bi ja rekao, nadgornjavanja, mi pokušavamo da ukažemo jednima i drugima da je cilj ulaska u koaliciju bio drugi, da je bilo namera da se radi u interesu građana i da se iskoristi taj potencijal da je maltene 50 i nešto odbornika koji su u nekoj vladajućoj koaliciji, to bi trebalo da je snaga koja vučena. Znači, još jednom da otprilike apsolviram onih mojih nekoliko rečenica na samom početku. Znači, imali smo situaciju da je vođenje izrade tog plana detaljne regulacije vodile su demokrate. Njihovi ljudi su na čelu i institucija i savjeta koji su to vodili. I sad imate jednu inicijativu Saveza vojvođanskih Mađara koji traži da to što su oni radili, što su vodili, da se to zaustavi, da to nije dobro i tako dalje. Pa samo po sebi, znači, to je suprotstavljeno. Je li tako? I znači, objektivno postoji mogućnost, šta? Postoji mogućnost da ovi brane, da ovi napadaju, a da se ovi brane. E pa nije to tako loše i tako dalje. Znači, to je ta, što sam rekao, potencijalna mogućnost da se odnosi koaliciji naruše. Ali kaže, kada se shvatilo šta je to zapravo,
kuda bi to odvelo i šta to, i šta to znači, kako je mišljenje javnog mijenja i tako dalje, e onda su svi spustili loptu i rekli, čekaj, ovo nije da se sad tu suprotstavljamo, nego je da stvarno prihvatimo nešto što je ok i što je u redu. A inače, kako je došlo do te priče? Samom činjenicom da su jedni nešto stvarali, a drugi sad traže da to što su ovi stvarali da se obustavi i da se poništi. Jel? Dovoljno razloga za konflikt. Što se tiče samog plana detaljne regulacije, ne znam, verovatno ste upoznati s tim da je gradonačelnik svom izjašnjavanju po tom pitanju apostrofirao da je Zavod za urbanizam u stvari ključ problema. Znam, tamo nisu socijalisti bili u priči, i neki drugi. Upravo tako, ali evo, da se u budućnosti ne bi desile slične stvari. Da. Socijalisti, odnosno koalicija koja je okupljena oko vas, da li će uticati da se da više takvi stručnjaci ne rade planove detaljne regulacije, ne projektuju grad za 250.000 stanovnika ili ne znam, ruši 1.000 kuća, ako je već i sam gradonačelnik rekao da u zavodu je donet plan koji nije korektan i sami ste vi rekli i on je to rekao da prezentacija plana nije bila dobra, da obaveštavanje nije bilo dobro. Da li će sad, kao vi kao odbornici, da li ćete pokrenuti tu inicijativu da se tamo uvede neki red, da počnu ljudi neki da rade malo ozbiljnije svoj posao, jer nemamo mi vremena, vi, a ne građani, da sad čekamo još 100 planova i 100 grešaka i bilo čega drugo. Pa znate šta, Subotica je tamo negde 90. godina imala Zavod za urbanizam koji je u onoj Jugoslaviji važio kao jedan od jačih. Mnogo toga se promenulo, mnogo toga se i uradilo i što nije dobro, između ostalog pominjeno i ovaj plan je donet na osnovu nekih procena da će Subotica imati 200.000 stanovnika. Jednostavno, i u tom nekom stručnom radu, valjda se mnogo toga podleglo politici. Mi ćemo unutar koalicije se truditi da, pogotovo kad je struka u pitanju, ne treba da se gleda kroz partijsku knjižicu. Ako po pitanju, evo imali smo problem pozorišta, doktor Đurić kao predsednik partije, došlo je do tog problema oko ovog projekta, novi projekat, ne novi projekat, šta je bolje, šta je lošije. Doktor predsednik je otprilike rekao, ajde da o tom problemu ne odlučuje ortoped, ne odlučuje carinik, nego da mi smo, što bi rekli, neki politički činioci, a pozvali smo ovde u onu manju kancelariju troje četvoro vrhunskih arhitekata i nešto. Pa ih zamolili da nam pomognu, da nam kažu svoja viđanja. I verujte, od tih troje je bilo, dvoje nisu bili članovi SPS-a. Ali je njihov stručni savjet nama bio dragocen. I onda je predsednik naš, kad je otišao na tu neku sednicu, gde se možda i od nas tražilo da se nešto prelomi preko kolena. Pazite, SPS jedini nema odgovornosti za Brukovo pozorište. Ali želimo da damo pun doprinos. Prva sednica Skupštine, ako se sećate, osnivačka, mi smo tražili od gradonačelnika da nam se da odgovor šta to Subotica planira po pitanju bazena u Ludovoj šumi, po pitanju pozorišta i po pitanju skeleta. Podsećam vas na prvoj sednici. A evo sad danas, ako ništa drugo, bar onaj ružni skelet je sušen. Mi dalje, da ne kažem, pritiskamo kad su ova pitanja, kad su pozorišta i pitanja u Dudovoj šumi, i dobili smo, ali da ne otkrivam što bi rekli karte pre vremena, rečeno nam je da ćemo ovih dana, pošto smo mi na neki način najviše inicirali oko problema pozorišta, mi sami kad smo ušli u ovu priču, nismo imali ambicije da se prihvati naš predlog, nego smo tražili da pre svega stručni, kompetentni ljudi na osnovu činjenica koje važe sad, da se kaže šta je ono što je najbolje i realno ostvarivo kad je pozorište u pitanju, i rečeno nam je narednih dana da ćemo dobiti odgovarajuću informaciju. Čim je dobijemo, podelit ćemo je sa vama, ako u međuvremenu vi prvi ne saznate.
Hoćete pritiskati za zavod za organizam? Pa, hoćemo u svakom slučaju, evo ovako kako smo vam rekli, jer pamtimo vremena kad je Subotički zavod bio jedan od najboljih u zemlji. Ja znam kad su ljudi iz Beograda dolazili, kad su govorili o Subotičkom zavodu, o Subotičkom katastru i ovam. U ovih 20 godina mnogo toga se uspelo pokvariti. Ako politika stvori ambijent, ako stvori uslove, ako stvori klimu i određenu količinu sredstava, da bi struka mogla da dođe do izražaja, to bi bio pravi model. Da ne bude struka izvršioc političkih želja, a opet isto tako nije dobro ni da isključivo struka ima, da kažem, neku autonomiju da donosi neke, da kažem, odluke, jer ipak možda struka uvek ne sagledava neku kompletnu i celovitu situaciju u odnosu na konkretan detalj o kome se struka izjašava. Znači, ako politika napravi ambijent, dobar, povoljan, da se strateške odluke donesu, onda normalno sve dalje treba da urade razne struke. Od građevinske na svom terenu, medicinske na svom terenu, neke druge na svom i tako dalje.